nalozi dozvoljena jedino govorom, a da je svaka vrsta dopisivanja strogo zabranjena, Luna će odmah predati vođi pismo koje je dobila. S obzirom na to koliko ste puta opomenuti, koliko... S obzirom na to koliko ste puta opomenuti, koliko smo puta apelovali na sve vas, koliko puta je rečeno da je dopisivanje nedopustivo, pitamo se da li je moguće da nakon svega toga šaljete i poklanjate pisma jedni drugima. To je naglas u sobi, sinu s Milanu. Pismo sam ja njemu napisala, juče je bilo naš neki datum i ja sam napisala nešto što sam želela da mu napišem. Ja to pismo želim da čuvam za uvijek i neću da ga pročitam. Dobro, a možeš da mi daš da pročitam? Ne, ne može da se pročita, ja ću odati pismo tamo, neko oni čitaju, ja neću da čitam ovdje, to je moj rad.